Kako bi smanjili broj povređenih i poginulih motociklista, Agencija za bezbednost u saobraćaju i predstavnici grada Šapca organizovat će besplatnu jednodnevnu obuku vožnje motora za 15 polaznika koji će biti izabrani tokom 13. motoskupa u Šapcu. Za srednjoškolce koji počinju da voze motor bit će održana predavanja u školi. Motoklub Čivija ove godine organizuje vožnju do Mongolije za svoje članove, a bezbednost je, kako kažu, na prvom mestu. Ove godine je planirano da odemo za 45 dana do glavnog grada Mongolije Ulan Batora. Agencija za bezbednost saobraćaja ove godine nam je pomogla u tome, kupila nam je po jedan set novih guma da nam čuva glavu na putu. Šta je bitno da spomenem još, ovo je već šesta, da kažem, relacija koju naš motoklub organizuje. Bili smo u Africi, obišli smo dole sva grčka ostrva, Siciliju, prešli smo Alpe, bili smo u Moskvi na danu 70 godina pobjede nad fašizmom. Na ovogodišnjem skupu, koji je inače najposećeniji u Srbiji, očekuje se 1600 vozača motora i 6 do 7000 posetilaca. Cijelu logistiku i obezbeđenje skupa radi policija, ističu organizatori. Poznati bendovi ove godine zabavljaće šabačku publiku. Ove godine imamo grupe Prljavi inspektor Blaža, koji su Šapčani dugo godina tražili već od nas. Imamo generaciju 5 koja se posle 20 godina ponovo okupila, sviraće kod nas, i imamo Ortodoks Kelce. Oni su trenutno značajni po tome što su izdali nov album koji je izašao i na MTV-u. Ulaz na motoskup za pešake košta 250 dinara, dok motociklisti treba da izdvoje 500 dinara. Skup će trajati do nedelje 28. maja.